godine. Jel mnogo voliš pse? Da. Kaži mi, kakve pse voliš da dresiraš? Velike. Pa je li te slušaju? Da. Nemaš problema dok ih dresiraš? Ne. Nikakvih? Ne. Ti si onda pravi profesionalac. Da. Svaka ti čast. Koliko si pasa do sad izdresirala? Najmanje 10. Vau. Jesu ljudi bili zadovoljni kako si ih Da. naučila? O. Šta je važno da naučiš psa? Važno je da hoda uz nogu, da sluša kad mu pričam i da nauči da sedne i da legne. Je li važno da ga učiš da se druži sa drugim životinjama? Da. Je li to možda najvažnije? Da. I da voli druge ljude? Da. Važno je da navikne važno je da navikne na sve ljude i na gazdu. Ne, ne, ne! Je li to jako važno kad mu kažeš tako? Da. A zašto je to važno? Zato što mora da nauči kad mu kažem ne da ne dira to. Kao što, na primjer, hoće da dira ljude i ja mu kažem ne i on ne dira. A kad mu kažeš da uzme hranu, onda uzme? Da. Jao. Ne, ne! Moraš da budeš stroga malo, jel? Ne! Ne! Ili moraš malo da budeš stroga? Da. Ćeš sad da mu daš malo hranu ako je bio dobar? Da.